Zvonce Pintarić Leonard. Imam 84 godine, ja se ne bojim posla. Ako si zainteresiran za nešto, ti možeš raditi ne znam kako, ali ako ti taj posao voliš, jer si ga ti izučio, jer radiš ga sa voljom, onda ti nije teško, sigurno. Svaka vam čast, evo, ja vam čestitam.